I pozdrav svima, dobrodošli u novu epizodu Minecraft preživljavanja. Stali smo točno ovdje, to jest ja sam krenuo spavat i sad sam spavao i evo, probudio sam se. U ovoj epizodi sam mislio ići malo minat, tražit stvari, iron na primjer, tako da, yes. Evo da ovdje stavim na moju pećnicu i crafting table, tako da možemo ići minovat. Napravit ću, to spomenut ću crafting table i pećnicu, ali znam da će mi trebati, tako da, ništa od toga dečki, to je prava, petrek. Još jedan chest, ne seri. Evo dobro da sam išao ovim putem, nisam namjeravao iskreno, ali srećalo mi se malo. Što oni imaju? Imaju vodu, wow, epic. To... Imam naći neki izvod cave-a, tako da javim se. Evo ga, našli smo neki izvod. Evo odmah iron na početku. Epic. Tako da, eto već imamo malo irona na početku. Moram zapamtiti gdje mi je baza. U onom tamo pravcu, pa ću tu eto staviti ovo. Imam li ovih? Normalno da imam. Da napravimo torčeve i da idem istraživati. Evo ga. Give me my snowball, please. Nisam navikao na ovu novu verziju. I te druge ruke. Jel, većinom igram samo 1.8.9 PvP-am se i to je to. Ako želite mogu bi snimati neke videe kako se PvP-am u 1.8 na Hypixelu, bla bla bla. PvP montaže ili takve neke stvari, tutoriale, tako da napišite mi to komentare ako želite. Prošli video Minecrafta je bio toliko dobro podličan u toliko kratkom vremenu da vam ne mogu pisati koliko sam sretan zbog toga. So yeah. Tako, hvala vam realno. Tako da, evo ga. Nisam ih ni trebao pripet, okej. Da prvo pokasamo nešto. Još irona. Epic. Evo ga, kad smo iskopali ovaj iron, već mogu ubiti ovog još irona. I pripet umri. WTF. Kako da začekimo ovu vodu više. Evo ga. Tam. Da, idemo iskopat ovaj iron. Već mislim da ćemo biti full iron. I no bitch. Je li ovo sve isti cave? Nemoguće. A je... Koliko sam irona našao? A dosta, ajde. Dobro je za početak. Mislim da sam vidio kol negdje, tako da idem vidjeti. Da, evo ga kol. Super. Evo ga još irona, dobro da sam i kopao ovaj kol. Imamo 24 irona što nam je dosta za full iron. Tako da, super. Sad bi trebao krenuti prema izlazu. Jel, eto, bio je dobar manj iskreno. Razmišljao sam o tome kada počnem raditi kuću, ali sumnjam da bi to još sad počeo. Ono još jedan cave. Epic. Ovo je još irona, cool. Ajmo dolje. I super, dosta irona u ovoj epizodi, što mi se jako sviđa. Jel, nikada irona dosta, jel da? Jej, baby. Idemo dalje. Još irona, what? Koji kurac? Na seri, pukao mi je pik. GG. Crafting table tu. Da sam napravio stikove, ne, potrošio sam ih na ono sranje, na torčevu. Tako da... Evo ga. Nikad dosta irona, kao što sam rekao.
Dosta irona sam našao, baš dosta. To je veoma cool. Opa. Koliko irona, bog te. Jep. Da, pričao sam o amneziji da će izaći, ali što sam bio govorio u prošloj epizodi o amneziji, da će izaći, etc. Izgleda ništa od toga, jel? Ne snima mi se amnezija više, dosadila mi je igrica. Loše mi ispadaju epizode, bar meni. A kad meni loše ispadne epizoda neću ni objaviti, nečega. Tako da izgleda ništa od amnezije. Ali iskreno nije toliko ljudi ni gledalo. Za sve ljude koji su gledali amneziju oprostite, ali izgleda neće biti, možda će biti u budućnosti nekad. Možda, vjerovatno da. Tako da, yeah. Za sad ništa od amnezije. Imamo dosta kola što je dobro. Irona pogotovo. Znači kuća je u onom smjeru. Da, eno, ono selo. GG, Boran. I tu nam je odmah cave. Još drugi koji sam vidio. Tako da, zbagane teksture.exe. Oh, kako zakon. Satisfying. Yeah, bro. So yeah, ovo je prošlo jako dobro, ovo minovanje. Ja se izgubio. Ovo minovanje je prošlo jako dobro, što mi se sviđa. Gdje mi je pickaxe? Evo. Tako da, mogu bi sad ići ispred Iron i napraviti jadmilište. I trebao bi ja... Ne treba mi hrani, imam dosta hrane jebate. To su krave, kuća mi onda tamo u onom pravcu. Ide ovo? Sumnjam da je ovo. Da, nije. Al, ne, pa ja sam pokupio sve jedno, ja to mogu staviti peć gdje hoću, lol. Evo po ovom liku kuću, tu ćemo staviti sve ovo. I pustiti da se iron ispeče. Dok se iron peče, mogu bi otići malo drva skupljati za kuću koju želim napraviti. Tako da, eto, skupit ću drva za sljedeću epizodu taman. Jel, u sljedećoj epizodi pravim kuću. To je mali teaser. Jel, eto, imam neki plan za tu epizodu. So, yeah. Idemo po ovaj birch, jel je birch? Spruce. O, jebi ga. Zajebao sam se oko imena, ali ne veze. Taj spruce je jako lijepo drvo. Baš je tamne boje i onako, sviđa mi se. So, yeah. Opa. Treba će nam dosta sprusa. Ajde. Evo ga, dolazi noć, iskopao sam 40 komada, bit će dosta. Tako da, super! Ali taj fake smijeh, super! Ne, what the fuck, gdje je meni kuća? Gdje sam ja stavio ovo na stranu? Jel to? Mislim da je ovdje, 100% je to. Kod nije to ja sam retardiran. Ako sam ja izgubio svoju kuću u selu gdje sam se vjerojatno neko smije i govori, ja, tamo ti je kuća. What the fuck, buraz. Evo je, usro sam se na sekundu. Dosta irona se ispred. Mogu bi ja spavat lagano, evo ga. Tako da... sad ću napraviti iteme od irona. Ćao buraz, di si, šta ima, te kodira. Daj mi ovaj iron, to je small javka. Napravit ću pickaxe. Mogu bi neki sword maznut. Tako da. Evo sword. Sjekira. Lopatu neću raditi jer mi ne treba. I chestplate. Još jedan ajde. Evo ga, imamo dobar stack za početak. To jest bit će ga još. Bit će full iron. Tako da, no worry, man. Dobro. What the fuck, izađi iz kuće. Evo ga, imamo lijep thumbnail za video, tako da, super. What the fuck, di mi je ovaj... Uvijek izgubim tu kuću, evo.
Šta je još napravilo? Je li mogu imati leggings uskoro? Da, mogu, još jedan. Ui. Evo ga, gotovo leggings. Još mi fali helmet. Tako da. Mogu bi napraviti neki chest. A nemam ga gdje staviti buraz. A ništa, ovaj neće. Ma moj brat nek tu spava, nek on tu bude. Stavit ćemo to ovdje, evo. Neće se smetat valjda. What the fuck. Evo jedan chest tu. Evo sutra se svejedno selim, ali eto da si malo ispreznim inventori od ovih sranja pa mi ne trebaju. Tako da sad mi ne treba ovo. Ok. Šta mi još fali? Još jedan iron, oh my god. I još ću imat 16 viška, što je epic. Evo ga, full iron sam, tako da. Dosta sam napravio u epizodi, došao sam do full iron, što je jako cool. I tako da, super. So yeah, ja bi tu završio epizodu. Jel, u sljedećoj idemo praviti kuću. Tako da, napišite u komentare da li vam se svidjela epizoda. Nemojte zaboraviti ostaviti like, jel, to je dosta bitno. I subscribe ako niste, da dođemo do tih 100 subova više. Jel, trudim se jako u zadnje vrijeme. I da, to bi bilo to. A mi se vidimo u sljedećoj epizodi. Pozdrav!